Pozdrav svima ljudi, danas ćemo prenositi utakmicu naše Zvezde protiv Young Boysa. Buđavi Švajcarci imaju prvi napad, samo nemojte sad da primite gol, jao panjevi jedni gubimo 1-0, ajmo Marine ubaci jednu bombu u 16-terac, gol, bravo Miloše Glavonjo naša. Evo nove prilike za naše, gol, ipak nije zajebo sam se. Ajde Gobeljiću Mlitavče debeli ubaci tu loptu više i gol, bravo Argentincu mali povuko si na Mesija. Boćko Juri ga šta ga čekaš da te prođe tako i ne penal Buđavi. Ajde Ćelavi brani mu ovaj penal. E jebe mu noge ove vrljave nema veze. Nemojte sad da ga popušimo, branite se bravo o Gobelja majstore naš, izvini za one uvrede malo pre. Progurali smo ovo nekako do sljedeće utakmice, pozdrav.